Pirot ima odlične džudiste, da kažemo. Deca su jako zavolela ovaj sport. Mi, kažem, za nepune dve godine smo uspeli da okupimo oko 100 članova. Znači, brojimo tu negde oko 110-115 deteta koje aktivno treniraju. Podelili smo ih u tri grupe i, da kažemo, ova najmlađa grupa trenutno, to su stariji poletaci, uvek odrade fenomenalno i uvek dođu do odličaja. Kažem, početak godine bili smo na četiri takmičenja, pogotovo sam ponosan na međunarodnom takmičenju u Nišu koje je održano 5. marta. Tu je bilo oko 500-600 takmičara, da kažem 300 iz inostranstva. Naš klub je zauzeo drugu poziciju. Malo je falilo, bukvalno jedan bod, da osvojimo kup, odnosno pehar za najbolju ekipu. Napomenuo bi, tu imamo u tom uzrastu Luku Golubovića koji je prvi na rang listi Judo Saveza Srbije, znači u celoj Srbiji, u konkurenciji 22 kg, takmiči se i u konkurenciji 25, tu je već drugi. Kažem, Sara Rakić, ona je druga na rang listi. Miloš Panić, četvrti, puno dece, kažem, uglavnom mlađe, koja se ističu svojim rezultatima, mada tu imamo i kadete koji, kažem, su uvek na granicu u prva pet u državi. Nadam se da je ove godine, pošto se malo pojačali trenzi i takmičenja, da ćemo doći i kod starih do nekih ozbiljnih rezultata.